Ja bih da čestitam slavu svim vernicima Srpske pravoslavne crkve, svim simpatizerima i članovima Srpske radikalne stranke koji danas proslavljaju Sveta tri jerarha. Pa što se tiče gradskog odbora u Pirotu, očekujemo malo, ne malo nego mnogo bolje rezultate nego na lokalnim i republičkim izborima prošle godine. Naime, za godinu dana se videlo već ova vladavina, znači lažna obećanja, su već totalno razotkrivena. Očekujemo mnogo bolji rezultat na predsjedničkim izborima, a nadamo se ponovo i parlamentarnim. Tako da se pripremamo, ojačavamo znači mesne odbore, formiramo već uveliko biračke odbore, to je već skoro i pri kraju, tako da se članstvo u velikoj meri aktivira i nadamo se sve najbolje znači, na predsjedničkim izborima. Očekujemo da dr. Vojislav Šešelj uđe u drugi krug, a očekujemo takođe i da pobedi u drugom krugu protivnika, verovatno Srpske napredne stranke. Pa ne damo se, mi postojimo, ne napuštamo znači, našu ideologiju, ideologiju Velike Srbije, ideologiju porodične tradicije, vere, to je nama u tradiciji jednostavno tih 27 godina koliko postoji Srpska radikalna stranka, to će tako funkcionisati i narednih decenija. Pa nezavisno od toga da li smo prošli ili nismo prošli izbore, znači naše ideje su već zaživele, koliko po našim informacijama već pet ideja je u realizaciji, neke su već i realizovane. A ima još jedno 5-6 tih projekata koji smo mi predložili. Nažalost, da smo ušli u vlast, verovatno bi već i njih pokrenuli, ali nadamo se znači, da za tri godine ćemo i dalje funkcionisati. Do sledećih lokalnih izbora ćemo i tekako znači, raditi na razvoju Pirota. Naše ideje ćemo pokušati i pre toga da realizujemo. Ukoliko postoji nešto što je mnogo bitno, mi ćemo pokrenuti i peticiju, kao što smo pokretali peticiju prilikom inicijative za formiranje znači, opštine, promena statuta opštine u grad, što je rezultiralo prošle godine, znači pa za neki dan godišnjica će biti, znači gradske uprave. Tako da očekujemo znači, da napravimo još neki projekat koji će biti u interesu svih građana Pirota. Nas ne interesuje znači, toliko vlast koliko želimo Pirotu i građanima Pirota sve najbolje.